Sale, zdravo. 16. aprila u Beogradskoj areni prvi koncert Tropico benda. Reci nam kako teku pripreme za koncert. Očekujte od nas ono najbolje, a to je puno, puno energije i puno, puno dobrih pesama. Koliko znam, termin porođaja tvoje supruge je negde preko... možda sutra. U svakom slučaju pre koncerta, tako da verovatno neće moći da... Na, termin je 25. april, ali ono je ulazi u 9. mesec. Sutra. Znači, može se biti i ono na koncertu? Pa, ja se iskreno nadam da hoće. A Cerkica? Da, Helena će biti na koncertu, naravno. Jeste razmišljali o imenu? Jesmo, ali ovog puta sam odabir imena prepustio Jovani. Aha, i koje su imena u opticaju? Pa, to je najbolje da pitaš Jovanu, meni ništa ne govori. Jel voli da sluša Cerkica Tropico band? Voli, voli. Ona koje pesme voli? Pa baš voli muziku i jako mi je drago zbog toga. Voli da igra, voli da peva, voli da crta, voli da svira. Nekako baš super talentovano dete. A voli paranoju, voli sve pesme, nešto ne pravi neku razliku. Bitno je da ih zna i da ih pevuši ovako po kući.